Inače, da, eto, mnogo vas kaže i raduje se, opet smo tu, zajedno, radimo. Oprostio sam joj. Gospodin je uspeo da nađe mesto u svom rasporedu za mene. Dođi. Pola 12 je, stigao sam u Pariz jutros u 8, ali kad radite sa... Neću ceo rep da isječem. Kad radite sa temi, nemate vremena ni za što, šalim se. Danas kad sam došao, bili smo baš u nekom haosu i onda smo tako krenuli i nisam ništa vlogovao i nisam ništa snimao zato što smo trčali s jednog mesta na drugo. Imali smo ogroman haos, neću ni da vam pričam zato što kad bi vam ispričao, ne biste mi ni verovali. Sutra ćemo da imamo ceo dan. Ako I opet tamo... neću da snimam zato što će Temi da me maltretira. Zadušene. Inače, da, eto, mnogo vas kaže i raduje se. Opet smo tu zajedno, radimo. Pa zato što je... Oprostio sam joj. Gospodin je uspeo da nađe mesto u svom rasporedu. Za mene. Dođi. Inače, to tako izgleda... to tako izgleda kada hoćete da imate profesionalni rep. Pozdrav za Taubnera. Jako sam bila lepa i najbolji frizer na svijetu mi je radio frizuru. Međutim, sad to mora da se pere. E, tako. Laku noć, odo smo da spavamo. Mrzli smo, umorni, ja nisam spavao noćas, ljudi. Ja, ljudi, noćas nisam spavao uopšte zato što sam imao let u 6 i u 4 sam morao da budem na aerodromu. Dok sam se spakovao i sve bilo je 2:30 i onda sam rekao neću ni da spavam. Uopšte, lakše mi da čekam 4 sata i da krenem. Tako da, ništa. Odo, ne mogu sad ni da pričam. Spava mi se, ćao, vidimo se sutra ujutru. Ajde. Inače, ljudi, samo još jedna stvar, evo sad komentarišem sa njom. Mi smo u sobu došli pre par sati, soba izgleda kao da smo ovde rođeni, rođeni i da nam je sve tu. I ja ne znam kako smo to uspeli. I da, ponao sam ovu svačicu. Dragi gosti, molim vas da ne dirate pevaljku s masni prsti. Haljina je rentirana. Hvala. Ajde, vidimo sutra. Ćao, kaži. Narode, sad se svađam sa Tamarom, u pesmi Cardi B I Like It, ona misli da se kaže kako, I like... Million dollar contract. Ne, I like million dollar bills.
I sad ćemo da se hladimo, zato što sam ja znam, siguran sam. Ali, Dušane, šta su million dollar bills? Ajde, tako idu pesmi. Dobro, ajde. U što se hladimo, ajde. Ovako, ko pogreši, ide tamo za kasu i nešto kao drži u čašu i na srpskom objašnjava 5 minuta, nešto kao... Ne 5, 5 je previše. Ne, 5. Ja ću da računam. Ili, mislim, ja znam da ću ja da pobedim. Ali ovaj, koji izgubi ide... Ajde, 3, hoćeš 3? Ajde. Ide i kao nešto govori, možete da mi sipate vode i tako to, ali da dok se ova osoba ne zbuni. Ja to, mislim, vidi, ja to neću smeti, ali znam da neću izgubiti. Ajde. Ajde. Sećam, ajde. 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 Million dollar bills. Bills, kaže, sigurno kaže bills. Ne kaže bills. Nešto tako ne kaže, ajde. Ne kaže sigurno. Ajde. Zato što bili su računi, zašto bi ona znam, morala... Znam, ali, ajde. Čekaj, evo, očitavam se. Memoj tu. I like million dollar deals. Deals. Pa to se ne račune, nikako ne postoji bills. Znači, deals je contract, pa nikom ne bude deal. Okej, neću mi ovo. E, ljudi, prošlo 24 časa od kako sam došao u Pariz i više ne mogu da budem fin. Tako da Tamara nosi kesku. Inače, ovo je i dalje isti dan. Nosi bre, da je dalje isti dan, Tamarina 258. kombinacija danas. Dobro je sva sreća, pa danas ne idemo u butike. Ne znam da se sjećate prošlog vloga iz Pariza, prošle godine, je to bilo? Mi smo u ovoj ulici bili? Bili smo u ovoj ulici, da. Sad ću da vam ubacim insert. No, nemoj, baš smo debeli. Dogovorili smo se da idemo da razgledamo Pariz. Nismo opšte, jeste. Da se prošetamo. Da, dobro da se prošetamo po Parizu. A ne da se šetamo od radnje do radnje. Ja ću da poludim, poludim. Baš, brzo. Sada bi mogla neki leći kupaći, nešto. Eto, ne gledaj, leći kupaći. Tako da, nije mi dobro. Videli ste nas na šta smo ličili. Mislim da smo se malo upgradeovali što se toga tiče. I znaš što... Da, i znaš što sam skonto? Skonto sam... Da, i tako ja po cijel dan sa njom, ljudi. Ja pričam, ona na telefon. Znači, šta još hoćeš više od mene? Ajde, šta smo skontali? Skontali smo da kada smo se rastali, na par meseci, oboje smo smršali. Da li je to bilo od patnje? Od tuge. Od tuge. Ili znači, možda čim se budemo, života. Znači, čim se budemo opet ugojali, moramo da malo prekinemo, da malo tugujemo. Inače, ovim rukama odam mnogo. A ćeš nešto pričaš? Rekla mi je, uzmi snimaj, bit ću zanimljiva. Pa ne. I ja uzmem snimam i ona ćuti, neću. Evo, ako komentarišite ispod, da li vam je zanimljivije kada ovako Dušan snima drveće i salvete? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ili kada nešto priča, bilo što da priča. Ja smatram, evo na primjer, da možemo u svakom videu da imamo da neku stvar, da nam neko napiše temu u prethodnom, o čemu hoće da snimamo. Da malo nešto, samo da progovorimo o tome u videu. Ajde, zato što ja stvarno imam problem i ja ne znam što da pričam, zato što nemam temu, nego kao samo snimam putovanje. A apropo tih salveta, Tamara je mislila na slow motion videe koje ubacujem i koji se ljudima to jako svidjeli. I ludilo to radiš, ali treba da bude malo i priča, ne samo to, ne samo ono kao nemi film. Dobro, sad smo pričali, a sad idu salvete. Da. Ajde. Od stoje... Stoje? Kako idem na to? Srce to... Baš ti ovdje došao. Eto. Potopić ovaj sklad. Tako je. Ako imaš petlju, ako imaš vjeca, pokloni mi, budu od merca. Daleko je Beograd, još dalje je jutro. Sa malo jambolanom, ja razvastim kad ti dođe u moj auto, pitaš me... Ja, Bojan Tomović! Ajde, sad ćemo za 3 minute da krenemo, nisam... Pa pakujem outfite.
Što ti nisi spakovao? Samo moje farmerice, nisu. Nisu, su moje gađe. Samo ću vam reći da je prošlo još 2 minuta i da Tamara još nije spremna, sad je počela da se šminka. Ne, i on kup frizuru pa hoće da mi da šminka uz nju. E, ljudi, samo da se javimo. 200... 220. Styling. Ajde, sad raznosim poštu. Styling za danas. Evo smo na Champs-Élysées-u iza Triumfalne kapije. Uhvatili smo bukvalno najbolji mogući moment za zalazak sunca i za svetlo. Neko je onako lepo žuto. Ajde, sad ću da vam ubacim slike da vidite. Nekad baš uspemo. Da, nekad nas onako baš... Tako da, ništa, idemo sad, idemo do Starbucksa, zato što sam danas, nakon sigurno 10 mjeseci kako sam vegan, jeo, to jest pio toplu čokoladu sa pirinčanim mlekom i nije otkrio da je... Nije dušane pirinčano. Hello darkness, my old friend. 10 puta sam ti rekla, nego? Znači i na engleskom, na francuskom ti rekla da to nije nego? Pirinčano, nego ovseno. A od čega se pravi to? Od ova sva? Od ova sva, okay. Ne od pirinča. Dobro, dobro. Ali danas kad smo, danas kad smo naručili, rekla si, hoćeš pirinčano ili, znači, ili sojino? Znači nikad ti nisam rekla pirinčano, nikada. Jesi sigurno, mogu znači, da se... Znači dušane, kulem ti se. Rekla sam ti kada se oat milk i rekla sam ti kada se lede avon. Otkrio sam nakon 10 mjeseci da ta kombinacija tople čokolade, naravno da mora da bude veganska, da je fenomenalna i pošto idem sutra, rekao sam da ću danas to piti do iznemoglosti, tako da možda naručim čak i dve. Ili onu big veliko grand vende. Venti. Tako da to je to, boli me ruka mnogo zbog ove kamere, jebo treba da nabavim onaj... Ili da vežbaš mi. Ili da malo više snimam vlogove. Ajde. I ljudi, stigli smo u sobu, sređivali smo slike. Soba je trenutno u ovakvom znači, ne shvatate, ljudi, stanju. Ne može se živjeti. Od toga je 90% tamarnih stvari. Da, inače, ljudi, ona ima ovaj ovdje jedan kofer i još par kesa. Ona neprestano od nekud vadi cipele, vadi jakne, vadi torbe. Ja ne znam da njoj to sve stane. Idemo na večeru, čekajte, idemo na večeru kao što sam rekao. Uber dolazi. Slike su sređene. Skoro sve. Skoro. I to je to. Posle toga se ja pakujem i sutra idem za Srbiju i Tamari će pasti teško i plakat će, ali dobro, najveće se. Bože, kakva cipela. Dobro jutro ljudi, 6 je ujutru, to jest pola 7 u stvari, da, pola 7 je ujutru, imam let za 2 sata i krenuo sam na aerodrom, evo sada upravo čekam taksi ispred hotela, Tamara spava još, bukvalno sam sad rekao, ono, Tamara ćao, vidimo se i ona iz kreveta kao ćao, ćao, tako da, ona se još nije probudila, nisam stigao sinoć da vam sjedim ništa sa večere zato što smo otišli sa nekim njenim društvom i zapričali smo se i bilo mi glupo da uopšte vadim kameru i da išta snimam. Tako da, to je to, došli smo kući, to jest u hotel oko ponoći, malo smo nešto radili i onda smo mogli da spavamo, tako da ništa se nije nešto baš zanimljivo dešavalo. Sve u svemu bio ovo kratak put baš, bio sam bukvalno dan i po ovde. Idem za Beograd zato što sutra i preko sutra me očekuje posao. Sutra sa Huawei-om pravim meetup. Sa Huawei-om, ne sa Huawei-om, znam. Bilo je pola 7 ujutru i spavalo. Mislim, Milice, zašto si u mom vlogu kad ti nisi bila u Parizu? Aj, čao. Tako da, vodit ću vas i tamo. I mislim da ću ovaj vlog snimati i dalje zato što mislim da nemam dovoljno materijala iz Pariza, definitivno. Tako da, to je to. Idemo na aerodrom, spava mi se. Ne znam da li ću da snimam neke pokrivalice, vjerojatno hoću, ali eto, ukoliko ne snimim da kažem da je to to. E, ćao! Narode, jedan mali update, evo me... Ladies and gentlemen, Matoš.
sjedao sam na aerodromu jedno dva sata sigurno, jeo sam, pio sam, gledao sam nešto na YouTube-u i evo sad je boarding time, pa rekao samo da se javim. Odo, duša me spava, ja već gledala, uđem u avion da zaspim. Tako da, eto, tu je to, rekao samo da vas malo obavestim što se dešava. Narode, kasnimo na meetup. Kao po običaju, tu je Milica sa mnom. Okej, okay, ipak sam pogrešio, Milica je u ovom vlogu. Milice! U vlogu si. Sestra, poveo sam je da mi bude podrška, to je da mi snima vlog. I to je to, kasnimo, ja sam tek sad ispred zgrade, a 5 do 4 je. A znaš kada ćemo mi da stignemo, nikad? Sometimes we forget why we're here. It's easy to fall off track. These help us remember. These battle scars don't look like the fade. Don't look like the ever gone away. They ain't never gonna change. These battles. Growing up, I had a dream, something no one else could see. Tell me what it means when your faith is falling beneath your knees and you can't breathe. Everything you see reminds you of what you're not or something you won't be. You gotta take what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they wanna do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor, knowing that's how we've been raised. Society is getting heavy, I can feel the weight. The pressure of success is like 100 million pounds of shame. And that's the reason I'm staying up late, trying to find a way to escape the stereotypes. This day and age is making me feel like the only way I'll be happy is getting signed to a label and making money through rapping. I wanna share my emotion because this world is attacking the very principle of life that lets the people be happy. If you don't have a reason to breathe, why even live? These battle scars are impressions of everything that it is. Samo vi vidite ove srećne face. Samo vi vidite ove srećne face koje su okrenule kameru prema sebi. Pa ja sam super s kim se ja družim i provodim vreme. Stvarno, da vidim, čekaj, gdje vamo Milice, kaže da sam je na pozivni telefona, to ljudi još nikad nisam dolaživo, vidim. Koja slika, samo da neka reka. Kako, ajde se javite zvog, kako ime? Marija. Marija i? Sandra. Sandra, ajde. Evo. Jao, vidite koja slika, to je beše Ibica, da. To je sad ovo slika. Hvala ti. Joj, na nekom neče sam s tim screensaverom. E, baš vam hvala što ste me podržali, inače ja ih uvek povedem. Kad su ove stvari u pitanju, zato što se plašim da niko neće da dođe, pa da onda prave gužvu. A oni mogu da prave gužvu, vidiš Mirko koliko je širok, trenira čovjek. Šta, ne javljam se na telefon? Pa kada čovjek pozove, nekad se javiš, nekad ne. Nekad se javiš, nekad ne. Jel' moguće? Da. Inače, stigla je Marija. Ljudi, ja sam glupi radoholik i po cijel dan samo radim. I dao sam sad sebi izduni ventil i došao sam u bioskop i zamolio sam sve njih. I zamolio sam ih sve da gledamo film. I sad me oni teraju da idemo u Luna Park, da se vrtimo po onim... Ili ima? Nemojte, molim vas, javljam vam šta smo uradili. Evo ima priliku. I da, inače, hvala vam svima što ste došli na meetup, divni ste, stvarno. Stvarno. Ne sramota, divni ste. Kad je to, kad... Ti popiš i ne bude ti ništa. Ajde, da, kao. Ljudi, ovo sam vidio da svi živi ove šotove džumbira piju i da su stalno zdravi. I onda videla žaba da se konju poći ona. Hoću da probam, ali sad mi kaže dečko da je pakao koliko je ljuto. Dobre popije. Hello darkness my old friend. Još malo. A, nije strašno. A šta je s lačima? Znači, znaš ti koliko je ovo ljuto? Ljudi, samo ću da kažem da ja ništa ljuću u životu nisam probao, ali nešto mi nije bilo neka jaca. Ne, ti kod ti sreći. Je to prega? Nije. Pa, uzmi sam unutra ovaj del. Da, sav napad koji uložeš, uskoro će ti isplatiti. Srećan, da. Aha, srećan dan, sreda. Ja moram samo da idem da platim ovo parking, zato što se sad u ušću naplaćuje. Izveštaj.
aaa, mi je pukao kuk. Promenili smo plan, ne idemo u bioskop, nego je Marija Andrić predložila. Zašto si sela tu? Zašto? Pa nemoj da si tako, nema, ne gledaš, moj. Ja te volim. Ako me neko zna, znate da ja mrzim da se grlim i da, ne, puj, grozno, stvarno grozno. Evo su. Stigli su gosti! I ovako. Dve žene. Stani. Njihova palačinka i njihov oblik palačinke. I onda sam samo ja došao i pokazao. A one su bukvalno moment pre nego što sam ja to... Šta ti je? Stani tamo, ajde. Ajde. One su bukvalno moment pre nego što sam došao. One su bukvalno moment pre nego što sam ja došao rekle: gusto je testo, ali tanak ti, je tiganj, pun je mesec. Ajde. Jo. A nešto ne ide. Nešto ti ne ide, nešto. Čekaj, samo da uzmem. Zato što niste dobro smesu napravili. Jao, a pa sigurno. Pogledajte njegovo, pogledajte našu. Ali niste nešto lepo smesu. Šta ste stavili se u smesu? Mi smo napravili dobro dok ti nisi došao nešto da pokvariš. Vidi kako mu je dobro ispalo, što kažeš. Bravo, što mi. Ideš negde. Vrš, bitno je da ti imaš nove zube. Ajde. Šta se desi kada vam ne uspe palačinke? Uzmete paštete i na paštete mažete krem. Znači ti imaš krem, znači... Na obrazu. Brate, niko neće da ti uzme polako. Ljudi, sad sam shvatio da nemam odjavu ovog vloga. Bukvalno smo ovo posljednje snimali. Tako da, ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribeujte, komentarišite. I to je to. Ljubav za sve. Mnogo smo jeli. Ne znam, ono ću da ubacim. U sljedećem vlogu. Ćao!